Dragi moje drugarice, evo jednog stola koji mora da opravda ime svečane. Tu ima za svaku po nešto, ima salata, ima kanapte pečića, pravit ćemo jednu brzinsku i pikantnu pitu, ima divnih pečuraka punjenih sa mesom od kobasice, napravit ćemo pikantne kofte i divne pileće rolate sa suvim kajsijama, pravit ćemo pate sa konjakom i da ne nabrajam dalje, video će sve reći. Nemojte da se plašite od spremanja, jer ako ostanete do kraja, vidjet ćete da je sve lako i brzo. Sva jela napravljena su u dva popodneva, a može i brže ako ne snimate i ako imate sve namirnice. U svakom slučaju, mislim da je krajnji rezultat vredan truda, jer se sva jela divno slažu i upotpunjuju. Ovde nema alibi jela koje ste samo posložili na tanjer, mada ne vidim ništa loše u tome. Ovakvi stolovi gde ste ostavili, što se kaže, srce na terenu, spremaju se za posebnu publiku koja će znati to da ceni. Ja sam blagoslovena sa takvim gostima i evo mog stola pred vama. Nadam se da vam se sviđa, pa da počnemo. Prvo ćemo, ja volim na početku da spremam lakše stvari koje će da mi podignu samopouzdanje i koje će da skinu jednu stvar sa liste. Tako da ćemo da krenemo sa punjenim urmama. Ništa jednostavnije od toga. Urme očistite od koštica i dodate unutra sir buđevac sa jednim komadićem oraha. Količine procenite sami, zavisno od toga koliko ćete tanjira da punite. Poređat ćemo ih na tacne i stavit ćemo čačkalice čisto radi lakšeg uzimanja sa tanjira. I jedna stvar sa liste je već skinuta, možete da ih stavite u frižider i da zaboravite na njih. Zatim ćemo da spremamo nešto što je malo zahtevnije, što mora da se peče i što će da se peče dok vi radite druge stvari. Pred vama je file koji sam rastanjila. Od svakog fileja dobit ćete jednu veliku šniclu koju ćete da prebacite na papir za pečenje. Posolit ćemo po ukusu, dodat ćemo i biber i zatim ćemo naneti pastu od samlevenih suvih kajsija. Kajsije sam stavila malo da odstoje u vodi i zatim sam ih ispasirala u super secku. Zatim ćemo da dodamo listove sira po izboru i našu pileću šniclu ćemo da uvijemo kao bombonu u papir za pečenje. Stavit ćemo to u pleh, ja sam pravila 4 rolata i to mi je bilo sasvim dovoljno. Kad su se ohladili, dobila sam ovakve divne kružiće koji su se lako sekli i još lakše aranžirali na tanjiru. Idemo na sledeći recept, pravimo pate sa konjakom. Na ekranu vam se nalazi spisak namirnica koje su vam potrebne. Ukoliko imate veći pleh, možete količinu i da poduplate. Sve se radi u jednoj činiji, što je prava divota i blagoslov. I na kraju konac delo krasi jedna čašica konjaka. Dodat ćemo biber, jednu kašičicu soli i sve ćemo to lepo razmešati. Kada smo dobili ujednačenu smesu, to ćemo da izlijemo u pleh obložen papirom za pečenje. Istisnućemo mehuriće vazduha i zatim ćemo u drugi pleh da nalijemo vode koliko da ogrezne, jer želimo da se pate pre svega skuva, a ne da se peče. To ide u rernu i kada se ohladi dobit ćete ovakvu čvrstu veknicu
koja se jako fino seče, još je lepšeg ukusa, koju treba samo da poslužite na tanjer, da je ukrasite i ubacite u frižider gde će da čeka trenutak svoje slave. Prelazimo na lakše stvari, to su stvari bez oblika, kako ja volim da kažem, ne treba vam posebna koncentracija za pravljenje salata, sve se svodi na seckanje, ne možete da pogrešite. Za ovu salatu, koja je divna i osvežavajuća, sastojci vam se nalaze na ekranu. Ovo je iseckana kajgana, koja će jako fino da se složi sa svim ovim povrćem. Ako dodate kuvana jaja, možda neko razmišlja na tu temu, ona će malo da se razdroćkaju. Tako da je ovako malo lepše. Dodat ćete soj i biber po ukusu. Sve ćete to da povežete sa jednom čašom kisele pavlake. I vaša salata je gotova. Ide u frižider. Sada ćemo da pravimo nešto sa čime ćemo malo se pravimo važni. Nešto što ima wow efekat. Da malo zadivimo goste. Mada ni prethodne stvari nisu za bacanje. Napravit ćete omlete u vašem tiganju, zavisno od toga koliki vam je tiganj. 2 ili 3 jaja za svaki od ovih listića. Premazat ćete ih sirom po izboru. Dodat ćete ovlažene brusnice i napravit ćete male rolatiće. Isecite te rolate otprilike prst debljine i zatim ćemo svakom rolatu da dodamo karakter. Jedni će biti sa maslinkama, a drugi će biti sa čeri paradajzom. Kako zbog boje, tako i zbog ukusa. Poređat ćemo ih na tanjir, platu, bilo šta, i idu u frižider takođe da čekaju svoj pravi moment. Jako su fini, dekorativni i slatki. Idemo dalje, opet pravimo jednu divnu salatu. Ovo je iseckan, ispečen i očišćen patlidžan sa izgnječenim belim lukom, sa malo limunovog soka, soj i biber po ukusu i opet ćemo to sve povezati sa jednom čašom kisele pavlake. Ove količine nisu upisane u kamenu, ukoliko vam je malo ređe, možete da smanjite količinu pavlake ili da dodate više, stvar je do vas. A zatim ćemo da serviramo tu salatu na jednu tacnu, napravit ćemo neke useke, malo ćemo da se igramo i da je zalijemo sa malo ulja u kome se nalazi jedna kaščica aleve paprike. Ne samo da će da da boju, nego će i da doda karakter ovoj divnoj salati. Vidite kako je to jednostavno, a efektno i brzo. Dodajte peršun i gotovi ste. Opet pravimo salatu, ovoga puta to je morska salata. Imamo iseckane lignje, malo surimija, malo rotkvica i mladog luka za onaj crunch moment. Dodat ćemo mirođiju i nekoliko kuvanih jaja. Divna salata za sve prilike.
koja ide uz sve. Povezat ćemo to sa malo kisele pavlake i sa malo majoneza. Kada je razmešamo, bit će kompletno spremna za serviranje i oko nje posla više nema. Zatim pravimo sastojke za našu pitu. U super secka ćemo da stavimo crni luk i da ga izmeljemo. Na ekranu vam se nalazi spisak začina koji idu u ovu smesu i to ćemo lepo da razmešamo. Ukoliko vam je crni luk posle mlevenja mnogo voden, možete i da ga procedite. Ali pošto ćemo da filujemo kore, kore će same po sebi taj sok da upiju, tako da mislim da to nije neophodno. Svaku koru smo navlažili sa smesom ulja i vode i zatim ćemo da premazujemo svaku treću koru i da uvijamo rolate. Te rolate ćemo zatim da isečemo otprilike kolika je visina pleha u kojem planirate da ih pečete i zatim ćemo da ih poređamo okrenute na gore, prelićemo sa ostatkom vode i ulja da se gore ne osuši i ide na pečenje. Zatim pravimo naše aromatične kofte. Sve sastojke ćemo po redu da dodamo u smesu. Za to vreme nam se naši štapići kvase u vodi kako bi izdržali temperaturu pečenja. Napravili smo našu smesu. Moramo da uprljamo ruke. Ne postoji jednostavniji i otmeniji način da se ova smesa lepo razmesi i zatim ćemo da se igramo. Pravit ćemo naše koftice na štapićima. Kofte se peku u rerni, a mi za to vreme spremamo smesu za pečurke. Istisnite smesu iz bilo koje kupovne kobasice, dodajte i ove ostale sastojke i imat ćete smesu za punjenje u roku od 5 minuta. Zatim ćemo da punimo sa tom smesom pečurke. Možete i da ih napunite dan ranije pa da čekaju na pečenje. Kako vam drago. Posućemo ih malo prezlama da imaju onaj crunch moment, zalićemo malo uljem i gotovo. Dok se stvari peku u rerni, pravimo još jednu salatu. Pred vama je kuskus koji sam ovlažila u toploj vodi sa jednom kockom supe. Dodat ćemo sve ove sastojke. Za kuskus je važno što više peršuna, to bolje. Dodat ćemo malo suve nane koja će tu još da pomogne u tom bogatstvu ukusa. Dodat ćemo i sve ostalo kako Bog zapoveda, ulje, limunov sok i dobit ćemo jednu divnu osvežavajuću salatu koju ćemo da razmešamo i to je sve. Ona takođe ide u frižider da čeka svoj trenutak. Stigli smo do kraja ovog našeg svečanog stola. Kao što vidite, nije bilo teško, a užitak je veliki. Uz ovakvu hranu prija i dobro društvo, kao i ugodni razgovori
i kao kruna jedne večeri koju ćete prirediti za rodbinu i prijatelje. Ukoliko su pravi, bit će počastovani trudom koji ste uložili i da ne filozofiram dalje, nije baš sve instant dobro, nekad su i spore stvari prava stvar. Uživajte u životu, pišite mi kako vam se sviđa i prijatno.